Pozdrav svima ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje, ja sam Johnny SC i možemo početi. Make the ground shake. Kao što vidite, danas igram preživljavanje i kao što sam rekao, u ovoj epizodi uradit ću nešto cool. Ja sam to već uradio, a sad ćete da vidite. Samo da otvorimo vrata i da uđemo bez gledanja. Vidimo. Sad, 3, 2, 1. Evo vidite, da, moja slika u Minecraftu. Ako hoćete mogu vam pokazati kako to da uradite, samo napišite u komentarima. Ne znam zašto ovo još gori, to je neki glitch valjda. Ja sve stvari ovdje ostavim, samo sekund. Upaljen mi je. Ne. Ovo je dobro. Control, auto jump nije uključen. Da vidimo. Uzet ćemo sve stvari koje su nam potrebne. Danas ćemo praviti dole u zemlji još jednu sobicu. Tu će vam biti čestović za sve posebno. Tako da mogu početi. To vidimo. Sad, ovdje ćemo još malčice iskopati. Da vidimo. Mi moramo još malčice, još jedan blok dole. Ovdje ima previše greva. Gdje baš sad ovdje nađe? Da vidimo. Koliko je moguće da imamo toliko puno. Ja imam već 6 flinta. Neće biti prevelika soba, ali neće biti ni premala. Ne mogu doći. Idemo. I vidite što još nisam stigao da snimim klip. Da vidimo, treba nam da kamen, imamo kamena. Samo svega. Da napravimo ovako. Morat ću mi ovo da osvijetlimo do. Samo ovo da postavim ove blokove. Samo polako i uspjet ćemo. Evo ovolika će nam soba biti, neće biti prevelika. Mislim da neću sklonati još ovaj gravel. Ali vidim koliko duboko ide, ne znam da li vidite. 3. Znači i ovdje 3. 1, 2, evo ovako. Sad možemo kopati naprijed. Idemo. S ove strane zida tu će biti ovi čestovi. Tako da znate. Mi ćemo stalno imati, spuštat ćemo se, imat ćemo jedno 3-4 sobe i ćemo stalno prema dole. U svakoj sobi će biti po nešto, nekoj će biti farma, neka i to. Morat ću sad baklje da napravim. A prvo morat ćemo da idemo da kopamo ovaj ugalj da bi mogli. Evo ga, ja mislim da je ova soba za sve gotova. Ipak ću ovdje staviti čestove. Evo, iskopat ću gdje će biti čestovi. Ovako bit će jedan blok razmaka. Ne, slučajno sam ništa.
Ovo je dobro, ima znači 4 polja. Evo. Ispećemo drvo. Evo. I ovo ću prebaciti dole. Da vidimo samo. Evo nećemo ovo to. Evo samo 4 drveta ćemo ispeći. Isto 4 drveta ćemo ispeći. Evo ga neka gori. Zašto sad ne radi? Počekaj. Sad ću ja to popraviti. Evo. Ne, slučajno. Zašto neću da gori? A da, zaboravio sam, treba mi onog drveta koje nije Čekajte. Ali treba nam ovo drvo. Nisam treba sve presla. Ja tek sada achievement dobio. A ja mislim valjda to kad sam izašao iz igre. Pa mi nije učitao achievement. Stvarno ne znam. 100%. Idemo. Stavit ćemo ovako. Stavit ćemo 4 i ova 4 će opet. Sad moramo od ovog ostalog da napravimo čestove. Treba će nam, da vidimo, imamo 5, a treba nam, i ovo koliko nam treba, da vidimo, 1, 2, 3, znači 4 puta 2, treba nam 8 čestova. Mi imamo da se fali nam još 3 čestova. I vidjet ćete što planiram da uradim. Treba vam stepenice. Evo, stavit ćemo, uzet ćemo malo više. Ima smo dobili. Čako. Sad da napravimo baklje. Evo imamo 8 baklje. Ne znam zašto mi ovako frame dropuje. Ovdje, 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 i evo ovdje. Evo sad nam je osvetljena soba. I treba nam još čestova. Mislim da ću morati jedan da kopam još. I vidite, ovo sam malo čisto, dodao sam ova 2 bloka. Da imamo samo za jedan čest. Da moramo ići. Idemo odmah. Idemo. Ovo je veliko drvo, ono. Ja mislim. Evo, dovoljno nam je 7. Da vidimo. Da, dovoljno nam je 7. Treba napravimo, evo ga. Idemo. Sad moramo otići malo, pa ću vam pokazati šta treba uraditi. Ovako. Treba nam sad one stepenice. Ovako. Izgledajte sad.
izgleda kao jedan cijel blok i možemo da otvaramo. Tako ćemo morati i gore. Ne, nije to dobro. Samo sekund. Ovako. Tako ćemo kod svih. Nije bitno. Ne, ovo nisam da ostavim. Idemo fajno nešto ovako. Još jedan. Tako. Idemo ovo treba da zatvorim. Gdje sam stavila? Onda ovo postavim, dobro. I ovdje. Moram još samo ovdje. Ovo sad moramo zatvoriti. Sad samo da izađemo. Sad uništimo. I sad nam treba, kako se to pravi. Gleda to mrak pa onak. Da idemo da uvedemo da stavamo pa ćemo staviti. Kako se prave ova čuda. Vidite, ovo možete trebati, ovo kako se pravi, zaboravio sam. Item frame. Moram pogledati na internet pa se vraćam. Evo, pogledala sam na internetu, samo što mi nemamo kože. Treba kože od krave, a neću još ići. Sad samo idemo da pokupimo sve što imamo, nemamo puno stvari. Da vidimo. U ovo i još ćemo stavljati ovo sve što je sa kamenom povezano. Ovdje ćemo stavljati ove rude. Ovdje nek nam budu stvari, alatke. Ovdje može zemlja, drvo, hrana i ovdje može da nam seme stoji. Sad ćemo mi pokupiti ovo sve što nam treba. Treba nam i sve ćemo ovo uzeti. U stvari ovo mi ne treba mi grevel. Sad sam sve pokupili. Da vidim. Sad samo da proširimo ovaj ulaz. Lepše izgleda. Da vidimo. Idemo, samo nam treba ovdje blokira. Ovdje ćemo napraviti stepenice, stvari imamo već stepenice. Ne, nisam ovdje postaviti. Ajde. Ne, moramo skloniti ovaj blok. Joj, ne. Evo sad imamo ovako. Sad moramo samo napraviti još jedan. Evo ovo samo vi. Sad pokupim. Evo ostala su nam dva. Sad imam ideju za ovo. Mislim da ovako lijepo izgleda. Ja mislim.
jedan blok. Ajde, jedno moramo ići po kože. Uopšte ono je Enderman. Ne gledaj ga u oči. Izgleda da nas je vidio. Nemoj da se Pumpkin bi nam dobro došao. Konja ću morati da se pita. O ne! Fuck! Ubit će nas. Dolazim sljedeća. Dobro, ubili smo ih. Da vidimo. Nema nigdje krave, ali moguće. A idemo po sugar cane. Treba će nam. Ne znam zašto mi ovoliko laga, ali da je dobro. Da, treba nam i ovoga. Danas ćemo napraviti i takva na kući našu da ne treba toliko bakri. Da. Mi smo u ovom pravcu, dobro smo blizu sela. Ja znam da smo, da jesmo, mi smo u ovom pravcu. U prošloj epizodi sam dosta stvari nakupila, pola mi se obrisao, ne znam kako. Pa moram sad opet da kupim sve. Da vidimo. Treba da ispečemo. Joj, čarkol sam ostavio dole. I nisam pokupio ovaj. Imamo čarkole vamo gore. Flint mi ne treba kao što. Ne, moramo ovdje napraviti nešto. Ne, što je tražim? Sad idemo samo za jedan prvo. Ajde, uvodno imamo ovaj root and flash. A opet nisam napao, daj. Sad moram opet rukom. Samo sekund. Idemo, pa ćemo. Samo da iskopamo ovo, pa možemo ići. Treba nam jedan blok da dovršimo ono što smo počeli. Ne znam zašto me ovoliko laga vodi zato što snimam, ali dobro. Meni od svega najgore je da idem u rudnik. Najviše se bojim da idem u rudnik, od svega. Pravimo isto stepenice. Vidimo 16 komada. Sad ćemo na ovom izaću. Prvo što nam treba je da napravimo ovaj. Ne kramp, nego sekiru. Ne, ajde. Samo da zamenim. Sad, samo se, a dobro, tu se. Imamo ovo. Tu već tako ići.
ide prema gore, ovo dole, dole i gore i ovdje tako. Meni takvi prozori sviđaju baš. I ovdje ćemo još jednom, isto tako. Ovako i ovako. Ovako i ovako i samo napravimo prozore. I evo ga, mnogo je bolje. Sad ćemo baklje da uništimo. Stvari i dalje nam trebaju baklje. Onaj prvi dio je ostavljen, a ovaj zadnji ovo ćemo ostaviti, ne ostane tako. Moramo šugar da ostavimo, šugar stoji. Da vidimo šta je prvom svijetom. Da, ovo da prebacimo da. I napišite u komentarima da li hoćete da vam pokažem kako ode na kraj. Ovo ću staviti na ovaj zid. Evo ga. Čega je ovo mapa? Aha, sve je ovo ide na ovaj donji dio. Ne, što mi. Sve je vamo. Ovo ovdje. Da vidimo. Evo ga. Sad sam prebacio sliku vamo. Napao je mrak. Idemo da prenačimo. Ne znam koliko snimamo, ali uspjeli smo da završimo epizodu. Da vidimo. Šta bi još mogli? Ili ne znam šta bi još mogli. Idemo čega ovdje imamo. Imamo jedan torč. Evo ga Irona, našla sam Irona. Sad samo da me ne ubije, niko i sve je dobro. Ićemo još malo čiste dole, da vidimo samo. Evo ga još Irona. Da pokupimo Irona koliko može. A mislim da se ja čuo nešto. Kao da je ovaj. Da, to sam pretpostavio. Bježi nazad, bježi. Ne, moram pobeći napad. Gdje ću i ovoga? A mislim da napolje nije pomrao. Ja se nadam. Evo se još malo. Ja mislim da sam ja odavljati što je sve dobro. Dobro, imamo sad i Irona. To je ovca. Za malu ruku da upada. To ovdje ima.
Ne, ovdje nećemo ići. To ćemo u sljedećoj epizodi da istražimo. Sad. Stavimo da se iron teče. Ovo podijelimo na dva dela. Ovako. Teče dobro. I šta sam još našao tamo? Ništa više. Ja mislim da ću ovdje završiti epizodu. Samo da sam... Moramo za hranu da stopiramo. Moram napraviti samo home. Vidim. Ovako. I samo da... U stvari, ne što sam ja napravio šerif sekir. Ajde, dobro, nema veze. U stvari, ne, ovo uništim. Imam dva česta viška. Onda poređam sve dole gdje što stoji. Ovako, kamen, ne, alati idu vamo. Ovako. Ovdje nam je bila zemlja. Tu ću računati ovo. Ovdje je bilo drvo. Ovdje ovo. Ovo ću staviti isto. Ne, ovo mi treba. Nisam još nešto pokazala, to idem sad odmah da vam pokažem. Idemo do vode. Ne, izgleda nećemo do vode. Treba mi hrane. To je dobro. Evo ga. Evo opet desi ovaj glitch. U stvari, ali imamo mi hrane. Dobro imamo. Idemo staviti da se speče da više napunimo srca. I onda kad odemo tamo, sve treba. Ajde stavit ću još jedan. Idemo ovo da stavimo da su rude. Ma i tu ću da računam ovaj. Koli, to je ipak ruda. Idemo da vidim. Ajde, ovo nam je dovoljno za sad. Samo dodamo do tamo da vam pokažem to. Kad sam rekao da sam promijenila nešto oko skina, sad ćete da vidite šta. Vidite, sad treba se kupamo, ja imam jarmag i sve. Evo ga. Evo ga. Idemo da se kupamo. Vidite ovo kako čudno kad promijenite ruku. Ne liči više na Minecraft. Evo ga opet smo obučeni. Ja ću do sljedeće epizode probati da nabavim ovaj malo kože. I ovdje ću završiti epizodu. To je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjela, vidimo se u sljedećem. Naravno, like, share, subscribe i ciao.